Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas imamo opet rad na serveru. Radimo sa balama, ljudi moji. Znači, rolo bale, petri trojka, prikolice dve. Znači, jednu sam kupio, jedna je u šopu, a jednu smo već zakačili. Tu je major da nam pomogne da prebacimo te bale. Jednostavno, danas kidamo jako. Radimo sa dva traktora u tovar, jedan vozi major, jedan ja. A 533 je transporter, ajde tako da kažemo, i 533 prebacuje sve te bale do moje farme. Tako da ljudi, uživajte u ovom videu, zviznite like na samom početku i hajde da pokušamo negde, šta ja znam, preko 500 lajkova, da dođemo do hiljadarke ako možemo. I da, folujte Instagram, obavezno. Možemo ljudi da počnemo, tako da... Spremite se, ovo će biti jako zanimljiva epizoda. Evo ga ljudi, znači major polako uzima Ursusa. Podigni teg samo. I šta je ovo, otkačio se ga, zakači teg. Nije, evo. Aj, to je to. Znači major vozi Ursusa, ja ću 577, ali prvo idemo sa 533 da odbacimo ljudi prikolicu. To jest, prvo idemo do šopa da zakačimo drugu i idemo na njivu da trpamo bale. Majore, šta misliš ti, jel staje, brate, ovo na dve prikolice? Staje, 100%. Misliš? Ma da. Ja se provozam, tvoj traktor volim ovo. Da, moje gorivo, je. Uglavnom, ljudi, ja ću sada da zakačim i drugu prikolicu, da vučemo dve prikolice odjednom. A da, ono, ne idemo 10 puta sad, razumete vi mene. Znači, ovo može 533, realno, da vuče dvoosovinke su... Obe prikolice, tako da trebao bi to da prebaci 533, vidjet ćemo. Ono što je bitno, to ćemo da odradimo sa dva traktora i lagano ćemo da završimo utovar, ono, bukvalno za nekoliko minuta gotov utovar. Tako da ljudi, ovo će da bude jako, jako dobro ako uspemo sa trojkom da prebacimo sve ove bale, malo ćemo goriva da potrošimo, a odradit ćemo veliki zadatak. Tako da, hajde ljudi da dodamo gaz do šopa i da zakačimo prikolicu. Dobro, ajde sad da je zakačimo ljudi. Op, op. Malo sam brate zamenio, vidiš sad su druge gume na ovoj prikolici. Što? Pa jebi ga što sad, ne znam. A, možda, ja, uvesti bolje gume. Bože, bože, ja ne mogu da uparkiram prikolicu. Aj, levo, levo, slobodno. Op, op, evo ga, evo ga, a? Ma nema, ja sam ti profesionalac, 10. put iz prvog sam je zakačio, brate. Pa iz prve si, šta 10. put? Pa da. Inače, ljudi, ovo je sa Maxove parcele, on nije tu, čovjek otputovao u Austriju. I sad ono kao, ajde, uzmi te bale, kao da ne padne neka kiša tamo vamo, daćeš mi ti pare, ovo ono. Ali dobro, znači nama je ovo ljudi dobro došlo, imamo brdo bala, tako da to će da bude jako, jako zanimljivo. Pre svega slaganje, inače major nema pojma da slaže kao što i ja ne znam. Tako da bit će ovo jako zajebano, da vidimo gde je ljudi naš novi traktor, to jest 577, pogledajte ovu lutku, 579 tačnije, znači i malo jači motor, ima kleberke, gume, znači front loader, teg, sve, sve, znači lagana. Priča, idemo ljudi do njive da radimo opet, kažem, najbolje je kada ide to malo brže. Ja ću da ubrzam stvar sa ovim traktorom, tako što ćemo i ja i major da trpamo bale i to će da bude jako, jako dobro. Sada već možemo malo da pomognemo majoru, znači da se major ne muči. Majore, hoće li to? Pomognem ja tebi, a ne ti meni. Pa dobro, ja tebi, ti meni, opet to je isto, je. Pa da, ono. Opet ti pomažeš meni i ja tebi. Ovo, ja sam sebi. I opet se pomažemo, svako. Pa da. Kako krećeš, brate, od poslednje prikolice, šta je to? Pa ne, ti ćeš prvu, ja ovu. A, već si podelio. Pa da. Onda je to već neka druga priča, je. Gledaj, što se kotrlja, majko moja. E, da, idi od vam od zadnje strane. Nabacuj lakše. Ćao, sad opet da je pomerim, je. Pa ko kaže, bre, da ja ne znam da pakujem? Znači, ko kaže da ja ne znam da pakujem? Pogledajte, ma nema, pa to mi je par excellence. Mare, ja da vežem trake, ja. Imamo ljudi i gras, a imamo i ovu, to jest imamo travu, imamo i suvu travu. Tako da to će, ono, lagano da bude. Ljudi, polako, znači, i sigurno ređamo bale. Ja da pomerim malo 533, ja. Mogao bi. Može, može malo napred.
Samo zaveži sve. Ja mislim da su vezane, nisu. Znači imamo ljudi ovdje 4, 5, 6 i ovdje imamo 3. Znači 9 bala smo već stavili na 5, 3, 3. A pogledajte vi ovo, ma može to Fergac, ljudi, verujte mi. Znači, bukvalno imamo da natrpamo na njega, Bože sačuvaj, znači ima da bude pokretni cirkus. Jao, šta si to uradio, e? Vidiš kako se ko mene sjebalo sa 4 bala. Pa eto vidiš. Bolje 3. Bolje, a? Misliš bolje da je to problem? Da, da, ne mogu da stanu baš lepo u red, ali kako se zove, ove mi se nešto prve zeznule, vidiš ovo, ne znam zašto. Pa daj, meni ovdje propada isto, da. Znači nije, ja sam mislio da će da stoji gore, ali dobro. Ne vezuje da će da stoji, brate, nemam pojma. Ajde, Fergac! Ajde, oho, čekaj, ja gasi motor, brate. A jebi ga. Zeznuo sam se. Si žurio. Dobro je. Da, da, žurio sam. Evo, sada ćemo ljudi sa 577 malo da bale skupimo opet. Znači da završimo ovu njivu, nećemo tu puno vremena da izgubimo. Kao što sam rekao, lagano smo odradili ljudi posao. Vidite ljudi kako Major to radi profesionalno, pogledajte. Ma nema, čovjek profi je. Nisam ja za džabe njega našao da radi. On radi ljudi ovdje za trojicu, e. Opa, ajmo gas. Idemo tamo, ima do farme, brate, one, da pokupimo one suve, to ćemo, znaš, da naređamo ovako. A šta je s ovom jednom kod drveta? Pa, možda je u hladu, brate, ne znam. Odmara. Moguće. Ili se krije nešto, jes? A možda se i krije, da, da. Čekaj, čekaj, evo ovdje fali. Na prvu. E, tu, baš tu. Kako znaš? Pa vidiš? I tamo mi je. A vidiš kako ti ja znam sve, e? Malo nezgodan ovaj utovarivač nešto. Inače, Strong Farmer je još jedna metoda sa kojom možete da se služite u farmingu, da jednostavno bolje ređete i lakše. E sad ne znam, da li to vi koristite ili ne. Ja mislim da to većina koristi kao i autolad prikolica, brate, ne znam. Uglavnom, to je dobro kada možete da sa Strong Farmerom radite, kada ste naučili i sve to. Ide, ono, bukvalno mnogo brže nego sa front loaderom, tako da lagani ste. Ali dobro, opet kažem, meni je nekako draže da odradim sve to sa front loaderom i da to bude, ono, top i da uživam dok sve to radim. Naravno i volim da ono malo pomerim sa Strong Farmerom kako bi to bilo sve okej i sve pod konac, što bi se reklo. E da, tako je, okreni, brate moj. A ovdje za napred nemamo ni jednu. E, imamo. Dobro je. Idi ti za mnom, brate, da neka ne ispadne. Da, da, ide. Da. Ili da pridržavaš sa strane da se ne prevrne. Sve je moguće, brate. Još što je ova druga, brate, malo nekako nakoso je. Oći malo kao da se prevrne. A i prednja je na desnu stranu, a i leva na desnu. Užas. E, ljudi moji, sad je zajebano. Treba ovdje da izvučemo prikolice. Ne, stari. Glavo je. Beži, mora da uzem zalet. Čekaj, vratim traktor malo. Neće tu vrat ništa, ej. Ma ćelave mi gume. E, da potara me malo. Ćelave mi gume, pogure malo. Da ga trgnem ja malo, a. Pogure. Oj. Gledaj ti Fergac se radi, brate boj, gledaj ovo, sam, e, za malo. Ajde, pogori, aj sad, to lutko, bravo momci, bravo, to je bravo momak. Ali i Fergac, da, IMT i ti, brate, dva momka, brate, to je to, ide gas. Ajmo, 15 na sat, samo da mi neka grana ne skine bale, e. Ovo je malo. Treba i to da pazim, evo. Znači, koliko smo natrpali? 3, 5. I ovdje još 2, 7. Ovamo su 3, 6, 7. Mislim, ja to lijepo izbrojio, lele. Čekaj, šta se čekao? 3, 6, 7. 12 u zadnjoj. Da. A ovamo su 7 i 6. 13.
Leee, pa mi smo ga, brate, preterali, je. Ja, bre, toliko ima. Ja ne mogu da verujem, brate, smo mi toliko bala natrpali, ja nisam svestan. Imao neprevrnuto, je. Za malo, brate. E, si vidio? Gurej, gurej! Sad ne može? Nema, brate. U stvari, može on, ali... Ali slabo, je. Da. Čela mi gume, je. Samo pišti na asfaltu, brate. Tolutko! Samo ne uvijem i zaneseš prikolicu. Mora malo jer... Da, da. Izvlači, ide, dobro. Izvlači, pa da je, to ti je ferga, brate. Ide on kao nenormalan, ne? Pogledajte vi ovo, ljudi, kakav transport, šta kažete? Ma nema, mi smo pobednici. E, sad se kotrljamo, brate. Ljudi, evo su govanca, e. Evo su govanca, ljudi. Sada ide glavni deo, to je deo gde trebamo da spakujemo bale. I to će jako dugo da traje, zato što imamo puno bala i treba sve da se podigne gore na štalu. Ajde probaj ti pa ako... Ne, ja idem gore, brate, sa onaj mali. Aha. Ajde ti tu, pa ću ja gore da pakujem. Oh. Opa, ne veze. Tu su, brate, sad su kod štale, sad ako padnu jebi ga. Razumeš, sad je okej. Okay. To je to, brate, nema. Provereno je. Okej, majore, to je super. Idem ja da se popnem na tavan i da počnem da ređam sa malim bobketom. Bobket. Op. Evo ti je jedna. Tako. E, sada je, ljudi, ovo zabava, verujte mi. Gledajte sada. Sada vidim kako se beše sakuplja. E, to je to. Desni klik i napred nazad. Okej, važi. Ne da major da bala padne, ljudi moji, jel čujete vi ovo? E, ja kao ređam. Sebi radim, je. Kako? Pa radim kao sebi, čovječ. Kao sebi? Pa normalno, da. Ti si komšija, evi ga. Pa to. Kako ćeš da, drugačije? Mislim ja bilo ko, je, pa da radiš kao nekom drugom. Pa da, normalno. Ljudi, idemo druga bala. Kako vam se dopada ovo što mi radimo? Znači, obavezno pišite u komentarima da li vam se sviđa ovako nešto. Mislim, ovo ne možete realno da vidite na nekim YouTube kanalima, mislim, možete, ali nije toliko zastupljeno i iz tog razloga mislim da je jako zanimljivo vama. Ma nema, major, ljudi, radi čovjek za trojicu, e. Naravno, ljudi, da je mnogo lakše sa Strong Farmerom da se spakuju sve bale, ali neću, hoću malo da se zabavim. Jednostavno, ovo želim da radim danas i to je to. Ljudi su napravili odličnu štalu gde možete da poređate, ja ne znam, ovdje može da stane stotine bala. Evo je, stiže nova tura, major šalje. Ovdje imamo jednu balu slame, ja ne znam, to smo probali verovatno da vidimo da li može sve lepo kako smo mi smislili. I na kraju ispostavilo se, ljudi, da može sve kako smo i mislili da može. Jednostavno, podigli smo ovog bobketa, ili kako se već zove, ne znam, nija. Ali, uglavnom, jako dobro služi ovdje, opa. Jako dobro ovdje služi, ovo je malo zeznuto. E, sad, šta je tu bolja opcija? Bolja opcija je da kupite ono za bale, ja nisam razmišljao o tome, ali da, to je bolja opcija, zato što bocnete balu i izvučete nazad. A ovog, majore, kad raširim, brate, ono me zajebe, znaš, ja kad stavim jednu pored druge i ovo kad raširim, ono pljesne ovu drugu balu, brat. Da, onda džabe si je pakove. Da. Što se kaže, džabe ste krečile. Također ovdje možemo da bacamo bale, što i jeste moj plan da jednostavno bale bacam u miksericu sa tavana i to da bude nekako malo onako realnije, ajde da kažem. Ma to je to. Ma nema, on je odličan, brate, za ovo. Već Universal, ljudi, nekako, pa može da dobaci balu, ali je kratak. Ajde tako da kažem, nema dovoljnu visinu. I eto, ja sam odlučio da kupim 577 specijalno za ovu epizodu, jednostavno da nam posluži da se odradi posao i to je to. Uglavnom, jako dobar, mislim da ću da ga zadržim. Zato što i bez front ladera jako dobro priča za njega. Tako da sve petice, brati. Ja sam zadovoljan. Šta kažeš ti, majore, kakav je?
Je, moraš malo kočnice samo ovdje da središ i to je to. A ne može, brate, to je sedmak, jebi ga. Ajmo još jednu sa Bobcatom. Kažem opet, mnogo, mnogo je lakše kada koristite ovo za bale. Sada ću da vam pokažem kako izgleda. Znači, to je od ovog malog sranja, ali... Samo ne znam, nema sa ove dve, to je jedino ono zajebano. Ali da, ovo kada koristite, ove viljuške, ajde tako da kažem, mislim da je mnogo bolja opcija. A možda ovdje na tavanu nešto, gledaj. Moguće. Crkla neka sijalica, e. Kuga ti svetlo. Da, brate. Op, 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 op! Pade, jao, komšo! Uhvatio sam je. A ljudi, moramo ove neke suve, iz nekog razloga ne možemo da nabodemo na naše ove telehendere, to jest na front loadere. I neće, brati, iz nekog razloga, ne znam šta se dešava. Ako neko zna, napišite u komentarima obavezno. Iz nekog razloga neće ove suve da prihvati traktor na front loader. Ne znam iz kog razloga, ali dobro. Mi uglavnom to rešavamo sa Strong Farmerom. Kao što vidite, ovdje su bale lepo poređane. Idemo dalje da naređamo. Evo, malo ćemo opet sa ovim New Hollandom. Ovdje ću da stavim slamu u desnu ćoše. Tu ćemo slamu koju već imam, ali to ćemo najvjerovatnije večeras u live streamu, ljudi, kada budemo igrali na serveru i da poređamo sve kako valja. A definitivno... O, wow, wow, za malo da propadnem. Gle, ja izašao. Ju. Znaš da ima rupa, brate, ovdje za malo da propadnem. Pazi, bre. Ovdje gdje su merdevine za malo, brate. Za malo da upadne. Za malo, brate. Pa jedan točak probao već, e. A jebi ga. Nije smiješno, no. Pa nije smiješno, brate. Šta se smijem? Za malo da ostanem bez merdevina. A bolje mi je sa Strong Farmerom, ljudi, brže ide. Definitivno. Ovdje dok se okrenem sa ovim još ne mogu, nemam ono za bale ono dobro da mogu da nabodem. Tako da ovo ćemo sada da oladimo, znači mašinu, čekaj da li jesam je ugasio. Mašina se, ljudi, pregrejala, tako da nećemo više da je koristimo. Sada ćemo ručno i večeras u streamu najvjerojatnije kupit ću za bale ono da mogu da lakše prebacujem i da ređam. I to ćemo da nekako složimo kako treba, da bude sve u najboljem redu. Opa, nema, on je baci kao da ima 5 kila, brat. Ali ima... Pa tu je, mogu ti reći. Pa da, ima jedno 15 kila, je. To... Pa ja sam ti strong farmer. Pa pogledaj, evo, dođi na merdevine ovamo. Ja ću da ti ih pomerim, pa ti padni. Šalim se. Dođi, ajde, ja ću pridržim merdevine, ajde. E, drži majke, nema padne mi jebence. Ajde. Samo polako. Ajde. O, šta radiš? Evo ga, šta je ovo neći? O, bože, čovjek ide napred nazad, gledajte, on ne zna ni da ide na merdevine. Bože, gledaj šta ga bala, brate. Mi, ja ne vjerujem, smo mi to za 5-3 prevukli. Ej, pazi. Ovo je veliki teret, je. Da, brate. Još dve dvosobinke. Da, brate. Ma nemam, Ferga je mašina, brate moj. Ja, znaš šta, izlizane ti gume. E, de, pa to jeste, brate, još plus. Znači, to dodaje još 15 konja, brate. Kad su izlizane gume. To je to, idemo da parkiram ove prikolice. Mislim, ja nemam gdje da ih parkiram, tako da mogu i ovdje negdje ih ostavim. Idi još naprijed, pa imaš ovdje mjesto. Imaš i tu vrata, imaš i dole. Ma to je to, bre, evo ga. Evo ti vrata ovdje, čovječ. Imaš gdje hoćeš. Aaa, gled, stvarno, vrati, ima i tu. Tu može isto za istovar. Ma da, cijel krug je tako vrata da možeš vratno da izbacuješ, da ne nosiš s jednog kraja na drugi kraj. Da, ima logike. Ajde, ja ću 577 da složim na farmu, ti dovezi Ursusa. Do duše poslužio je. Ko? Kao Ursus. Pa Ursus jeste, brat, bez vezanja ono, dobro je. Ali sedmak je, brate, klasa, e. Dobro, ljudi, mi smo završili epizodu gdje smo igrali na serveru i sakupili brdo bala, ja ne znam koliko bala.
Brojio sam, ali zaboravio sam, meni je slaba matematika, meni je 7 i 8, 312, ali dobro. Uglavnom, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, pazite na jaja i vidimo se večeras u streamu, kreće najverovatnije u 8. Veliki pozdrav za sve vas i čao.